Dragi moji kragujevčani, ovo je bruka i sramota ne samo za ovu, već za sve prehodne gradske vlasti u protekli 30 godina kako smo dozvolili da ovakav biser grada Kragujevca propadne. Deće od maralište koje imalo preko 150 ležava. Ovde на Bešnje je najbolje ruža vetrova, kao na Ozvenu. 603 metara nadmorske visine, 1200 hektara šume, 16 izvora, a mi smo dozvolili da, deca, da deca idu na Zlatar, na Zlatibor, na Kopovnik, a ne ovde na Beštenju, na 18 km od centra grada Kragovica. Zato vas pozivam 21. juna na lokalnim izborima da glasite za nas, za alternativu Slađena Rakića, a ja obećavam da ću se iz petnih žila truditi da posle izbora nađem novčana sredstva, da ovde nikne novi dom, novi bungalovi, nove staze, novi prilaz i redovna linija od centra grada autobusom do Bešnjaje.